Još jednom pozdrav svima i vama, dragi prijatelji, na mom YouTube kanalu. Sinoć smo imali live i u tom live-u je bila priča o padu, grehu, o zlu i o problemima koji su iz toga proistekli. Danas želim da podelim sa vama jednu temu, jedno razmišljenje Svete Božje reči sa temom na blagodat, to jest nezasluženu milost Božju, koja je temelj naše vere, našega spasenja i svega onoga što smo mi dobili u Hristu. Zapravo, ako ne razumemo na pravi način Božju blagodat, nikada nećemo imati istinsku zahvalnost Bogu. Sve će se svoditi na nekakav strah, na nekakvu računicu, da li smo dobri, da li nismo dobri, da li će ući u Carstvo Bože ili ne. Ali ako istinski imamo razumevanje i iskustvo milosti, to jest hesed božanski, nezaslužena blagodat njegova, onda će naša služba Bogu biti pesma. Naša poslušnost Bogu će biti radost. Naše hodanje sa Bogom će biti iskustvo koje nas nosi na krilima ljubavi prema Bogu i zahvalnosti prema Bogu. Jedan od najljepših tekstova za mene u Novom Zavetu, koji na pravi način odslikava tu božansku blagodat, tu milost njegovu koju mi ni na koji način nismo zaslužili, se nalazi u Efescima poslanici u drugom poglavlju. To je jedno prelepo poglavlje u Novom Zavetu, zapravo Efescima poslanica je cela prelepa, ali evo u drugom poglavlju, samo da vidim, od 8. stiha imamo taj tekst sa kojim želim da krenemo u ovom proučavanje danas. Dakle, 2.8. gde kaže: tom blagodaću, božanski hesed, znači nešto što mi nismo zaslužili, božanska blagodat, kaže: tom blagodaću spaseni ste kroz veru. Dakle, kroz blagodat, kroz tu nezasluženu milost Božju, spašeni smo kroz veru. I to nije vaša zasluga. Nema nikakvih vaših zasluga za vaše spasenje. To nije vaša zasluga, to je dar Boži, nešto što vam je darivano. I onda kaže: ne, to nije zbog dela, da se niko ne bi mogao time hvaliti. Naše spasenje nije zbog naših dela, nego zbog blagodati, da se niko, apsolutno niko, ne može hvaliti. Jer mi smo njegovo delo, Božje delo, stvoreni u Hristu Ješuji da bismo činili dobra dela koje Bog unapred pripravi da u njima hodimo. Dakle, božanski hesed, božanska milost, božanska blagodat. Zašto danas imamo kod hrišćana da često nisu sigurni u svoje spasenje, da imaju veliki problem sa time da li će kad Hristos dođe, da li ću dobiti spasenje ili ne? Problem je taj što nisu iskusili, što nisu razumeli, što nisu proživeli i što nisu doživeli blagodat Božju. Blagodat Božja je nešto što mi dobijamo apsolutno nezaslužno, što je darivano nama. Bog kaže svom narodu, Jevrejima, koji su dobili Hanansku zemlju, imali su svog cara, imali su hram, imali su sve. On kaže njima: kada bih vas stavio na moje tasove, na moju vagu, da vas merim, pa vredili biste manje od ništa. Manje od ništa. Nažalost, većina hrišćana pokušava kroz svoju zaslugu, kroz svoje neko delo da se preporuči Bogu i da uđe u Božje carstvo, i potpuno su, kako da kažem, potpuno su nesigurni u svoje spasenje. Jer kada gledamo sebe, jer u Rimljanima poslanice druge glave kaže da je sva naša pravda kao nečista haljina. Svako od nas se okrenuo svojim putem i svako ide nekim svojim putem. Kaže: svi mi od Boga zađo smo, svi sagrešiše, izgubili su slavu Božju. Zato je potrebna njegova milost, njegova blagodat, božanski hesed, nešto što mi ni na koji način ne možemo da zaslužimo. Jer ako si nešto dobio na poklon, dobio si ga na poklon ne zato što si ti to zaslužio, nego zato što taj neko te toliko voli i hoće tako nešto da ti pokloni. Prema tome, ta božanska blagodat, kada čitamo Stari Zavet, kada čitamo Novi Zavet,
ona se gotovo u svim stihovima očitava i vidi kako nas Bog spasava kroz njegovu milost, kroz njegovu blagodat. Na samom početku greha, kada su Adam i Eva se grešili, Bog je dao prvo obećanje o njegovoj blagodati, o njegovoj ljubavi, kako će spasiti ljudski rod. I to imamo u knjizi Postanka, dakle, knjiga Postanka, prva Mojsijeva, treće poglavlje, imamo taj opis šta je Bog njima tu kazao, od 12. do 15. stiha. Kaže Bog ovako, treće poglavlje knjiga Postanka, od 12. stiha. Možda od 8. Kasnije su čuli glas Božji koji je išao vrtom u vreme kada zakladi, pa su se čovjek i njegova žena sakrili, to je Adam i Eva, od lica Božjega, među drvećem u vrtu. A Bog je dozvao čovjeka rečima, gde si? Čovjek je na kraju odgovorio, čuo sam glas tvoj u vrtu, ali sam se uplašio jer sam go, pa sam se sakrio. A Bog reče, ko ti je kazao da si go? Da nisi jeo s drveta s kojeg sam zapovedio da ne jedeš? A čovjek odgovori, žena koju si mi dao da bude uz mene, ona mi je dala plod sa drveta, pa sam ga jeo. Tada Bog upita ženu, šta si to uradila? A žena odgovori, zmija me prevari, pa sam jela. A Bog zatim reče zmiji, zato što si to učinila, neka si prokleta među svom stokom i među svim divnim životinjama poljskim, na stomaku ćeš se vući i prah ćeš jesti u sve dane svoga života. I onda kaže 15. stih, koji je ključan, stavit ću neprijateljstvo između tebe i žene, između tvoga semena i njenog semena, ono će ti glavu zdrobiti, a ti ćeš ga u petu raniti. Bog pita Adama, gde si? Što si se sakrio? On kaže, go sam. Pa ko ti je rekao da si go? Do juče nisi bio go, sad ću jedan put posto go. Da nisi jeo možda s onog drveta s kojeg sam ti kazao da ne ideš. On kaže, ova žena što si mi je stvorio, ona me nagovori te jedok. Pita on Evu, ma kaže, ova zmija što si je stvorio, ona me nagovori te jedok. Da nije bila Božja blagodat, božanski hesed, oni su tog dana trebali da budu pogubljeni. Ali Bog kaže zmiji da si prokleta mimo svih životinja, prokletstvo je došlo na zmiju, na trbuh ćeš se vući i kaže stavljam neprijateljstvo između tebe i žene, između tvog semena i ženinog semena. Ko je taj koji će doći kao potomak žene? I to je tema koja se provlači kroz celi Stari Zavet. To je Mesija Hristos koji će doći i koji će stati zmiji na glavu i koji će zmiječiti glavu zmije. Šta je Bog toga dana uradio? Tog dana je morao da zakolje jagnje koje je bilo potpuno nevino i da obuče Adama i Evu u kožu od tog jagnjeta, da sakrije njihovu golotinju i da ih kroz svoju milost njihovu golotinju pokrije. Takav je Bog. Znači, božanski hesed podrazumeva, božanska milost, da neko drugi mora da umre umjesto nas, da bismo mi dobili dar večnog života. Plata za greh je smrt i mi nemamo načina da svoj greh platimo ni na koji način, do da Hristos, to jest Bog, učini nešto za nas. I kada gledamo starozavetni tekst, vi ćete vidjeti, sve žrtve i prinosi koji su prinešeni u Starom Zavetu predstavljaju Hrista. Primjera radi. Kaže, evo jutro sam počeo da čitam Levitsku knjigu po treći put. To jest Biblija po treći put, pa sam došao do Levitske knjige, treće Mojsijeve. I tamo kaže, ako se greši starešina, recimo u narodu, da uzme junca od godinu dana, da li znate koliki je junac od godinu dana? To je bik, velika životinja. Da ga dovede kod sveštenika, da stavi svoje ruke na glavu junca, da ispovedi svoj greh i onda će sveštenik da zakolje junca i onda će da on tu sve vreme bude, dok se junac odere i dok se očisti sve i dok se sve raspoluti kako treba i creva se operu i da se to iznese napolje izvan ovoga gde je hram i da se drva slažu na žrtvenik i da se spali žrtva. Da li znate koliko košta jedan junac danas? Kada bi ljudi danas trebali, hrišćani, da za svoj greh, za svoju lošu reč, za nešto što su uradili,
da zakolju junca, ja se pitam da li bi oni baš tako lako to uradili. Ljudi danas ne razumeju kolika je cena greha. Cena greha je ogromna. I ako bi ti morao da platiš nešto kao što su oni morali da plate, junca da da ili jagnje ili jare, pa jedno jagnje da kupite danas, živa mera, jer ja ne znam koliko je sada jagnje, ali bez 200 evra ne možete da ga kupite, nema nikakve šanse. Znači, za najmanji greh koji si učinio, jagnje, 200 evra. Pa ti se greši danas, to jest 5 puta nedeljno, pa 5 puta 20 hiljada arka, ode. A plata za greh je smrt. A dar Božji je u Hristu, Ješuji Hamašijak, život večni, božanska milost, božanski hesed. I kada Hristos, kada je on došao i kada je platio cenu za grehe čovečanstva, on je doneo iskupljenje za sve nas, a da to nas ništa ne košta. Zato hrišćani danas lako greše jer ih ništa ne košta. Pošto ja pomolim se Bogu i ništa, a nije baš tako. Osoba koja je iskusila Božju milost, i Hristos kaže, bila su dva dužnika, jedan je dugovao 50 dinara, drugi je dugovao mnogo, mnogo više. Kaže, koji će imati veću zahvalnost Bogu, onaj kome je mnogo oprošteno ili onaj kome je malo oprošteno? Pa kaže, naravno, onaj kome je mnogo oprošteno, on će imati veliku zahvalnost. Svako od nas koji je iskusio i doživeo božansku milost i hesed, oproštenje, imaće neizmernu zahvalnost Bogu živome za tu milost, za tu ljubav. U 12. poglavlju knjige Postanka, to je prva Mojsijeva, čitamo reči u 3. stihu, od 1. do 3. kaže da ide iz svoje zemlje i da dođe u zemlju koju će mu on kazati, kaže, o tebe ću načiniti veliki narod, 2. stih, i blagoslovit ću te i učinit ću da tvoje ime bude veliko i bit ćeš blagoslov za druge. Blagoslovit ću one koji tebe blagosiljaju i prokleću onoga koji tebe priziva zlo i preko tebe će se blagosloviti svi narodi na zemlji. Kroz Avramovog potomka, a njegov potomak je bio Isak, kaže, kroz tebe će se blagosloviti svi narodi na zemlji. Šta je blagoslov? Blagoslov je nezaslužena Božja milost koja nam je darivana u Hristu kroz njegovu žrtvu i kroz Avramovog potomka. Znači imamo Avrama, Isaka, Jakova, pa onda imamo Judu, pa preko Jude dolazimo do Jeseja, od Jeseja dolazimo do Davida, od Davidove loze dolazimo do Josifa i Marije i kroz seme ženinog potomka, ženinog kroz Hrista, Ješuje Hamašijer, mi dobijamo dar spasenja i dobijamo oproštenje. U tebi će se blagosloviti svi narodi, u Avramu. Tako da kroz Avrama je došao blagoslov na sve nas danas, kojega mi imamo i kojega mi primamo. U 22. poglavlju, kada je Avram trebao da prinese svog sina Isaka na gori Moriji, kaže ovako od 15. stiha pa nadalje. Božji anđeo je još jednom s nebesa pozvao Avrama i kazao, zaklinjam se samim sobom, u stvari to je bio Hristos, govori svevišnji, svemogući Bog, zato što si ovo učinio i nisi odbio da mi daš svoga sina jedinca, zaista ću te blagosloviti i zaista ću umnožiti tvoje potomstvo, da ga bude kao zvezda na nebesima i kao peska na obali mora, tako će potomstvo tvoje pokoriti svoje neprijatelje i preko tvog potomstva blagoslovit će se svi narodi na zemlji zato što si poslušao moj glas. Božanski blagoslov. Hesed koji mi nismo zaslužili. I sada, jako interesantno, brdo Morija, gde je Avram trebao da prinese svog sina Isaka. Na tom mestu je sazidan Solomonov hram. David je to mesto otkupio za 400 sikala srebra, je otkupio to mesto, to je onaj, kako neki Jevusein, koji je tu vršio žito kada je onaj anđeo ubio zato što je on brojao narod. I on je otkupio to gumno i na tom gumnu, na toj zaravni je sazidan Solomonov hram. Na toj steni se danas nalazi Al-Aqsa kupola, ona iznad u Jerusalimu. Dakle, ona je tačno iznad te stene. Na toj steni je stajao kovčeg zaveta. Na kovčegu zaveta, poklopac kovčega zaveta se naziva
pomirilište, kaporah, pomirilište. I na desnoj strani kovčega zaveta, kad se za Jom Kipur nosi krv Jumčija i Jarčija, se škropi na desnoj strani kovčega zaveta i tu smo mi pomireni sa Bogom kroz žrtvu koja je prinešena, kroz jarca koja je za Hrista, ona iz Azazela je išao u pustinji. Na tom mestu, kaže Bog, zato što nisi žalio svoga sina jedinca, na tom mestu će biti blagosloveni svi narodi. I Hristos, jagnje Božje, kada je umro na krstu Golgote, kaže Ron Wyatt, kada je umro na krstu Golgote i kada mu je krv curila, pogotovo kad su mu proboli rebro, curila dole, kaže, kada on je rekao telesta i svrši se, onda je bio snažan zemljotres. Onda je ta stena ispod pukla, a mi znamo da je Solomonov hram bio srušen 580. godine pre Hrista i da je kovčeg zaveta bio sklonjen. Drugi hram, onaj koji je sazidan u vreme Zorobabela, nije imao kovčeg zaveta u svetinji nad svetinjama, a kovčeg je bio sakriven u pećini ispod krsta Golgolet, dole je bila pećina, tamo je bio kovčeg. I kada je zemljotres bio, krv koja se slila dole je se odcedila dole, ploča koja je pokrivala kovčeg zaveta, sarkofag u kome je bio sakriven, je pukla tačno na desnoj strani i krv Hristova je pala na kaporak. Tačno na to mesto gde se škropi krvlju jarčijom na Jom Kipur. Tačno na to mesto. I on ima, on o tome govori, on je to snimio kamerom. I anđeli su bili tu kad je on to očistio i kada je vidio kovčeg zaveta. Oni su podigli poklopac, kaže, poklopac je težak 470 kilograma kovčega zaveta, zato što je obtočen čistim zlatom. Tako da smo mi po milosti večnoga Boga pomireni sa večnim Bogom kroz krv Hristovu. To je božanski hesed, nešto što mi nismo zaslužili, da naša krv ne bude prolivena. Prolivena je krv Hristova da dobijemo spasenje, da dobijemo očišćenje i da dobijemo otkupljenje. Tako da smo mi to dobili i primili u našeg spasa i u našeg Hrista. I u 49. poglavlju knjige Postanka imamo blagoslove koje Jakov izriče nad svoje sinove i od 8. stiha kaže: tebe će Juda, tvoja braća, hvaliti. Juda znači hvaljen. I on u 10. stihu kaže: žezlo se neće odmaći od Jude, to je palica vladalačka, ni vladalačka palica, od njegovih nogu dok ne dođe onaj kome to pripada. Ko je taj kome pripada vladalačka palica iz Judinog plemena? To je Jašua Hamašijak, Hristos rođen u Betlehemu, onaj koji kad je rođen, stavili su ga u jasle, stavili su ga u tanjer za životinje. On je hleb živi koji je sišao s neba. I koji jede ovaj hleb, kaže on u 6. poglavlju Evanđelja po Jovanu, Jovan je to zapisao, ima život večni. Ko jede moje telo, ima život večni, ko ne jede mog tela, nema života u njemu. Večni život je mogući nama samo kroz božansku milost, kroz božanski hesed. Žezlo se neće odmaći od Jude, ni zapovednička palica od njegovih nogu, dok ne dođe onaj kome to pripada, i njemu će se pokoravati svi narodi. I sada da ne čitamo dalje, dakle, Hristos je taj Mesija koji treba da dođe, preko kojega će svi narodi biti blagoslovljeni, primiti oproštenje. Nažalost, u crkvama je veliki problem sa ljudima koji misle da imaju nekakve zasluge pred Bogom i da ih Bog zbog tih zasluga mora posebno ceniti. I takvi ljudi vrlo često su kruti, vrlo često su oštri i vrlo često insistiraju da svi budu takvi kako i oni. A Pavle kaže, budite, to je Hristos nam kaže, budite dakle savršeni kao što je ko? Otac vaš koji je na nebesima. Niko od nas nema prava da traži da neko drugi bude na sliku nama. Ali ljudi koji se legalistički spasavaju svojim delima, oni pokušavaju sve druge da stave u njihov kalup. Sećam se dok sam bio mali pa smo pravili one blokove za, od betona, blokove za zidanje. Ono, ima ona mašina i onda sipaš onaj beton, onaj pesak sa cementom pomešan. I ona mašina trese i onako sve se to lepo strese i onaj kalup se digne i onda cigla ostane i onda stavimo tamo da se suši na suncu.
Jednostavno, oni koji pokušavaju kroz svoje zasluge, oni su kao te mašine koje prave cigle. On ima presu odavde i odavde i odozgo presu da ima malo rupice, da se ne potroši toliki materijal i onda se dobiju ti betonski blokovi. I sada oni pokušavaju na svaki način da te strpaju u kalup. A Hristos kaže, ne, vi to ne trebate uraditi, to su fariseji radili. Kaže, vi, kaže, prolazite sedam gore i sedam mora i kaže, kada jednoga obratite u to što ste vi, on postaje sin pakleniji i gori od vas. Hristos kaže, ugledajte se na mene. I on kaže, Pavle kaže, ugledajte se na mene kao što se ja ugledak na Hrista, ali Hristos kaže, budite savršeni kao što je savršen Otac vaš koji je na nebesima. Tako da zapravo, kada iskusimo istinski božanski hesed, tu njegovu milost, kada doživimo oproštenje greha kroz iskreno pokajanje koje smo pokazali Bogu, naša služba Bogu, naš dolazak u crkvu, naše zajedništvo sa Bogom, jedni sa drugima, je isključivo i samo zahvalnost. Isključivo i samo zahvalnost. I ta zahvalnost je zaista onako, baš iz srca, potpuna i neverovatna. I jedan od prelepih tekstova u Novom Zavetu, kojega svi znamo na pamet, ali u trećem poglavlju imamo taj 16. stih Jovanovog evanđelja, ali ne samo 16. Počeo od 13. stiha, imamo nešto vrlo važno što je Bog kazao nama. U 12. stihu Hristos kaže, ako ne verujete kada vam govorim o onome što je zemaljsko, kako ćete verovati ako vam budem govorio o onome što je nebesko? Niko nije izašao na nebo osim onoga koji je sišao s neba, Ben Hadan, sin čoveče. Ja sam sišao s neba, kaže Hristos. I kao što je Mojsije u pustinji podigao zmiju, tako i sin čoveči mora biti podignut, da svako ko veruje u njega ima život večni. Hristos kao što on, šta je bila zasluga onih koje je ujela zmija za nogu ili za ruku ili za lice? Šta je njihova zasluga bila što su ozdravili? Ništa. Šta je njihov poen? Pa zašto su ih ujedale zmije? Što su bili poslušni ili što su bili neposlušni? Zato što su bili neposlušni, njih su zmije ujedale jer nisu želili da slušaju glas Božji. I Bog pusti njih zmije, zvečarke ili kakve godine su bile, nemam pojma, tamo pusti neke grozne zmijutine i oni njih ujedaju. Kakvu su onu zaslugu imali? Nikakvu. Samo je trebao da podigne glavu i da gleda u tu zmiju koju je Bog stavio na onu motku i onda bi bio izlečen i ostao bi u životu. Kakvu mi zaslugu imamo što dobijamo milost? Pa nas su zmije ujele, mi smo u sili greha, mi smo u ropstvu greha, mi nemamo nikakvu zaslugu. Sve zasluge pripadaju isključivo i samo jedino i samo Hristu. Da bi svaku ko veruje u njega imao život večni, jer je Bog tako zavoleo svet, da je dao svoga jedinorodnoga sina, da niko koji iskazuje veru u njega ne bude uništen, nego da ima život večni. Jer Bog nije poslao svog sina na svet da on sudi svetu, nego da se svet spase kroz njega. Ko iskazuje veru u njega, to je ko veruje sina, neće biti osuđen, ko ne veruje sina, već je osuđen. Zato što ne veruje u ime jedinorodnoga sina Božjega, kojega je on poslao na ovaj svet. Božanska milost je ono što nas spasava, što nam daje nadu u večni život. Nemamo nikakvih mogućnosti da mi promenimo sebe. Ali znate, kada doživimo to iskustvo preporođenja od Duha Božjega, mi imamo neiskazivu zahvalnost prema Bogu. Apostol Pavle kaže, šta će nas rastaviti od ljubavi Božje? Šta je ljubav Božja? To je njegova milost, njegov hesed. Šta nas može, kaže, mač, golotinja, progonstva, glad, šta god, kaže, ništa nas ne može rastaviti od ljubavi Božje. Zato što je to ogromna zahvalnost. Zahvalnost koja prevazilazi apsolutno sve. I to je ono kao kad je mladić zaljubljen u devojku. I preko sedam mora, i preko sedam gora, i preko čega god hoćeš, on će da pređe da bi je video da bi bio sa njom. Zašto? Zato što je volio. Ljudi koji su doživjeli istinsku zahvalnost od Boga, istinski hesed, istinsku tu silu Božju koju ih je preporodila, sve što čine za Boga, čine iz najčistijeg srca, iz najčistije ljubavi, iz najčistije zahvalnosti iz koje se to može iskazivati.
Generacija hrišćana koja će u vreme velike nevolje dočekati Hrista će biti generacija ljudi koji imaju istinsku zahvalnost ka Bogu živome. Oni su toliko zahvalni, toliko vole Boga, da ih uopšte nije briga šta će biti sa njihovim životom. Zato što vole Boga, zato što su mu predani i zato što su mu celim srcem zahvalni i žele da mu služe do kraja života, pa makar i izgubili život. U Jovanovom evanđelju u 6. poglavlju od 35. stiha imamo te reči zapisane gde kaže, a Hristos im je kazao, ja sam hleb života, onaj koji dolazi k meni neće ogladneti i onaj koji iskazuje veru mene neće nikada ožedneti. Ali rekao sam vam, videli ste me, a ipak ne verujete. Sve što Otac daje, doći će k meni i onoga koji dođe k meni, kaže Hristos, neću oterati od sebe, jer nisam sišao s neba da vršim svoju volju, nego volju onoga koji me je poslao. A volja onoga koji me je poslao jeste da ne izgubim ni nikoga od onih koje mi je dao, nego da ih vaskrsnem u poslednji dan. Jer je volja moga Oca da svako koji vidi Sina i iskazuje veru njega i ima večni život i ja ću ga vaskrsnuti u poslednji dan. Kakva je to milost Božja? Da svako ko veruje u Sina, ko veruje u njegovu smrt, u njegovu žrtvu koju prihvati dar spasenja, da će imati život večni. Kako je to veličanstvena ljubav Božja i milost Božja prema nama? U 14. poglavlju, u 6. stihu, njegovi učenici koji su hodali sa njim, vrlo je zanimljivo, kaže, neka se vaše srce ne uznemiruje, iskazujte veru u Boga i u mene iskazujte veru. U kući oca mojega ima mnogo stanova, da nije tako, rekao bih vam, idem da vam pripremim mesto. I kada odem i pripremim vam mesto, opet ću doći i primit ću vas u svoj dom da i vi budete tamo gde sam ja. Tamo kuda ja idem, znate put. Tada mu Toma reče, Gospode, ne znamo kuda ideš, kako bismo put znali. Zamislite jednog učenika Tomu koji je bio sa Hristom i on kaže, to ne znamo. Dve godine je bio sa Hristom, a ne zna put. Ne zna kako da dođe u večni život. I Hristos kaže Tomi, čekaj malo, kako možeš da ne znaš, pa sam nam si dve godine. I onda on izgovara tu rečenicu koju ja mnogo volim. On kaže njemu, Hristos mu odgovori, ja sam put, istina i život. I niko neće doći ocu dok kroz mene. Vidite, u vreme dok je Hristos učio i poučavao, hram je još uvek funkcionisao. Žrtve su prinošene, tamid žrtva jutarnja i večernja, bio je Jom Kipur, vidimo da su Pavla recimo uhapsili kad je došao da ima to mikveh, to obredno čišćenje, kada je došao sa svog tog poslednjeg trećeg misionskog putovanja. I oni su mislili da večni život dobijaju kroz žrtve i prinose. A Hristos kaže, ne, ja sam put i istina i život. I niko ne može da dođe ocu do kroz mene. Ja sam ta konačna žrtva, ja sam taj kroz koje ćete vi biti očišćeni i kroz kojeg ćete vi biti otkupljeni. I kada je Hristos umro na krstu, svi ti učenici koji su bili sa njim dve godine, znate šta se desilo s njima? Bili su totalno shrvani, tugo. I oni su mislili, sad je sve gotovo. Evo i ovog učitelja što smo imali, i njega uviše, i nema ništa od ovoga, sve je propalo. Nisu razumjeli božansku milost, nisu razumeli reči Hristove koji im kazao da je Bog tako zavolao sve da je Sina svoga jedinorodnoga, on za sebe kaže da je Sin čoveči, dao da ni jedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Hristos umire, on je razočaran. On njima kaže i treći dan ustaću, oni ne veruju. I kada dolazi Marija sa groba i kaže, videla sam ga, ustao je. Oni kažu, gde si ga videla? I trči Jovan, trči Petara, Jovan mlađi, pa prvi stiže do groba i grob prazan. I kaže, jedan od učenika kaže, dok ne stavim prst u njegovo rebro i dok ja tu ne stavim prst u njegove rane, ja neću verovati. Pa čekaj, kaže Hristos, blago onima koji ne vide, a veruju. Kaže, o neverni, jer ste tako sporog srca, maloverni učenici, koji jednostavno nisu razumeli da spasenje dolazi kroz dar Božji, kroz
božansku milost kroz nešto što oni nisu zaslužili. Učenici su mislili da mogu da zasluže spasenje. Oni su mislili, ako su mu blizu učitelja, ako tu oko njega... Znate kako u vojci zovu te koji se motaju oko starešine? Grebatori. I ako se mi tu grebemo oko njega, pa sad ovaj mislio, ovi što su bili sa Hristom gore na Hermonu, kada se on preobrazio, ovi kažu, vidi ovi grebatori odoše gore, a nas ostaviš ovde dole. I on, Petar i Jakov su bili gore sa Hristom. I sad onaj dovodi svog sina koji je obsednu demonima i ništa, ali se moli, ali ništa. Đavo kaže, ko ste vi, ja vas uopšte ne poznajem. Zašto? Zato što su oni mislili da su Petar, Jakov i Jovan bili grebatori koji su bili sa Hristom. I da će oni da budu predsednik, potpredsednik vlade i ministar financija. A ovi će drugi da rade neke leve poslove. Mislili su da će imati veće zasluge, a oni što su dole neće imati nikakve zasluge. Znate šta? Danas kada posmatramo hrišćanski svet, većina hrišćana smatra da po svojim zaslugama će dobiti nagradu. A mi ne dobijamo nagradu po zaslugama, nego po milosti njegovoj, po milosti Božjoj. I da se razumemo, niko ne može da se ogrebe kod Boga i da kaže, evo ja sam sad nešto zaslužio i kada dođe carstvo Božje, ja ću imati veću zaslugu. Nama je sve što nam se bude dalo u večnosti besplatni dar. Kakvu god da dobijemo službu u večnosti, to je dar. To je milost Božja. Njegova nezaslužena milost, njegov hesed. Nešto što nam je Bog obezbedio u Hristu. I zato u Rimljanima poslanici ta milost Božja je iskazana nam u 8. poglavlju na jedan prelep način. I apostol Pavle je to opisao, kako je ta milost Božja donela spasenje u naš život. On kaže, zato za one koji su u jedinstvu sa Hristom, u njegovoj milosti, ljubavi, hesedu, Hristom Ješuom Hamašijeh nema osude. Jer zakon tog duha koji daje život u jedinstvu sa Hristom, oslobodio te zakona greha i smrti. Zakon duha, zakon jedinstva sa Hristom, oslobodio te je greha i smrti. Budući da je zakon bio nemoćan jer je zbog tela bio slab, Bog je poslao svog sina u obličju slično grešnom telu da ukloni greh i osudi greh u telu, da bi se pravedni zahtjevi zakona ispunili na nama koji ne živimo po telu, nego koji živimo po duhu. Mi sada živimo po duhu Božjemu. I Hristos je kazao, bolje za vas da ja idem. Jer ako ne otidem, Ruah HaKodesh, utešitelj, neće doći. A kada bude došao, pokareće svet za greh, za pravdu i za sud i naučit će vam, to jest uzet će od mojega i daće vam i naučit će vas sve što sam ja vama zapovedao. To čitamo u 16. poglavlju Jovanovog evanđelja. On će uzeti od Hristovog i stavit će u naš život. Šta to uzima Duh Sveti od Hrista i stavlja u naš život? Njegov bezgrešni život, njegov nepozajmljeni život, njegov savršen čisti život. Hristos je na krstu uzeo naš grešni život po milosti i ljubavi koju Bog ima prema nama, a nama je dao njegov grešni, čisti, prečisti život. I mi kada stojimo pred Bogom, čisti u belim haljinama, ne stojimo u svojim haljinama, nego u haljinama Hristove pravde stojimo pred večnim Bogom, a to čini Duh Sveti. I onda kada tako stojimo pred Bogom, u toj punoj zahvalnosti, mi samo možemo da kažemo, dođi nam što pre, Bože naš. Jer se radujemo tebi, jer stojimo u tvojoj pravdi, jer smo oprani u krvi Hristovoj, jer smo obukli haljine Hristove pravde. I posljednja poruka crkvi posljednjih dana, koja govori, bogat sam, obogatio sam se, ništa mi ne treba, kaže, tako govori onaj koji je rešit, koji je početak stvaranja Božjega, kaže, ne znaš da si nevoljan, siromašan, slep, go, savjetujem ti da uzmeš od mene, zašto go? Pa Adam je bio go, zašto je bio go? Pa zato što je slava Božja otišla od njega. Zašto je Laodikeja gola? Pa zato što je slava Božja otišla od nje, jer misli da je bogata i da ima nešto, a sakrila se iza smokve tamo i uzelo lišće da se nešto uradi. Kaže, savjetujem ti da uzmeš od mene zlatu žeženu lodnju, to je vera koja kroz ljubav radi, mast očinjom, to je Duh Sveti koji otvara duhovne oči, da vidimo svoju slabost i lepotu Božiju i bele haljine, pravde Hristove, da se obučeš
da se ne vidi sramota golotinje tvoje. I onda kaže Hristos, stojim na vratima i kuc, kuc. I ko otvori, ući ću k njemu i večera ću s njim. I bit ću mu Bog i on će biti moj sin. I koji pobedi kao što ja pobedim, daću mu da sedne sa mnom na prestolu mojemu, kao što ja pobedih i sedok s ocem svojim na prestolu njegovom. Znači, božanski hesed nije samo da dobijemo spasenje, nije samo da dobijemo oproštenje, nego da sedimo sa Hristom na prestolu Božjem. Pita me sinoć, ovo je moje imenje Goran iz Pule, kaže, pa čekaj, ako sedimo svi na prestolu, pa nad kim ćemo da vladamo? A Biblija je jasna. 1. Mojsijeva 1.26. Stvori Bog čovjeka po obliču svojemu, po obliču Božjemu stvori ga, mušku i žensku stvori ih i blagoslovi ih Bog i reče im, vladajte zemljom. Svim životinjama, svim biljkama, svemu živome i svom zemljom, svi ste vladari svega toga. Biti carevi i sveštenici Bogu živome znači da sedimo na Božjem tronu, po blagodati Božjoj, po njegovom hesedu i da se sve životinje, sve biljke, sva materija, sva voda, sva zemlja, sva materija pokorava nam. To vam piše u Rimljanima 8. poglavlju. Kaže, sva tvar trpi i uzdiše, čekajući obećanje dolaska njegova, dok se ne jave sinovi Božji, koji kada se jave, onda će se ona pokoriti Bogu. I neka nas Bog blagoslovi, da njegova milost, njegov hesed, bude duboko, to je rodi u nama duboku zahvalnost u našem srcu. I da naša služba Bogu, naš odnos prema Bogu bude odnos zahvalnosti, odnos ljubavi, odnos hodanja sa njim u tom novom životu, u novim haljinama, u sili njegovoj koja je preporađajuća i koja je na slavu njegovog imena. Amin. Amin. Samo ću da pauziram. Mi ne znamo bolje da pevamo to. Himna broj 250. O Hriste mili, spase, sve želim da ti dam. Svoj život, um i srce, da tebi bude hram. O Hriste mili, spase, pomozi meni ti, da samo tebi služim, sa divu večnosti. O, daj da srce, sili naš stvoritelju neba i zemlje, tebi neka je slava, sila, moć i čast za tvoju neizmernu ljubav, za nas male, grešne ljude. Slava neka ti je što si ti došao u ovaj svet, što si otišao na krst Golgote i što si umro za svakoga od nas, da nam pokažeš tvoju nebesku milost, tvoj nebeski hesed i da nas opereš od naših greha, da nas očistiš od našega bezakonja, da stojimo pred tobom sveti i čisti.
Slava neka ti je što si dao tako visoku cenu i što si tako skupo platio za svakog od nas. Blagoslovi nas da imamo u svojim srcima čistu ljubav i zahvalnost za tvoju milost, za tvoju dobrotu, za tvoje očišćenje i tvoje otkupljenje. Blagoslovi nas da mi više ne živimo, nego da ti stanuješ i živiš u nama i da budemo ispunjeni tvojim Duhom Svetim i da živimo u skladu sa tvojom voljom, po reči tvojoj i po sili tvojoj koja silno radi u nama. Mi se predajemo danas u tvoje ruke, da nas vodiš, da nas čuvaš, da nas zapečatiš nebeskim pečatom i da ime tvoje stoji na našim čelima, da ljubav tvoja bude u našim srcima, da svetlost tvoja bude u našem biću i da ovaj svet pozna da si ti Bog naš koji nas je iskupio, koji jeste i koji stanuje u nama. A tebi sva slava, sila, moć i čast neka je veliki, uzvišeni, silni Bože naš, u ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večno i u sve vekove vekova. Amin. Amin.